pošto ni gledalci, me nešto preseklo u stomaku dok sam pravio ovu pastu, vratno od ovog načisa od sinoć u bioskopu, ali sa nama su naši prvi gosti za danas. Odlično. Muzičke legende koje traju već iha haha na našoj muzičkoj sceni. Đole i Vesna Đogani, dobrodošli ljudi. Dobro jutro. Ne znam da ste znali, ali juče je preminuo zeleni moćni rendžer. Videla sam. Mi zato smo i njega stavili tamo iza na ekran. Da, danas je njegov dan. Čisto. Zato i Đole obukao zeleni duks. On, sad sam htjela da kažem, on je ispratio moment. Ma ne, mislim, bez veze. Ja pa, sam ubio sam. Ja nisam ni čuo. Danas smo se postali... Žao mi je. Danas je svetski dan televizije i postali smo se nekih ranih džinglova i da. Početke Pink televizije. Ja sad moram da spomenem, sad sam s vama pričala, vi ste osnovani vaš band ranih 90-ih. Moram da kažem, vi toliko trajete. Hoću da kažem da kvalitet i sve ono što je dobro traje to koliko decenije unazad. Od 89. ste mi rekli. Pa ne, ali sad kad pričaš o tome, Pink televiziji, znači ja se sećam emisije jedne koje smo došli ovde, bila je zgrada u sivoj gradnji, što kažu. Znači, ulazili smo unutra, kroz stepenište, neko, radnici kucaju, udaraju, a mi silazimo i ti si bila tamo. Da, tako. U studiju ovde. I u studiju dole i onda ovaj, pravimo tu emisija, ne mogu da se setim koja, uglavnom, ono... Tu smo od početaka, a o našim početcima stvarno i ptičice na grani znaju, nemojte da verujete internetu, zato što na internetu totalno drugačije informacije. Posledno. 92. Pa ne, mislim, prvi veliki kao hit. Kao vokalna, da, kao vokalno, plesna grupa 92. smo počeli, da. I to, prvi veliki hit, istina. Idemo na Mars, koje godine? Da. 94. To jeste istina, međutim, ako hoće ljudi baš da gledaju istinu o meni, o grupi Đogani i onom vremenu, evo ja odmah na početku da kažem, pogledajte film Život i scena na YouTube-u na kanalu Đogani i onda će vidjeti tu je istorija cela grupe Đogani, a i onog vremena i ljudi i ono kako je bilo, kako smo radili, šta smo radili, sa kim sam ja sarađivao. Jeste li sve otkrili? Jesam. I to baš onako jedan mnogo, mnogo lep, bajkovit film koji mislim da ove ljude koji su iz tog vremena, da će da im prija onako da se malo vrati u ono vreme. Nostalgično. Ja sam gledao Đole, taj dokumentarac, i gledao sam kako si počeo da si gledao na TV-u, pa si sam igrao ispred TV-a, pa si kasnije otišao. Da li je profesor ili razredni tvoj? Profesor moj. Je profesor fizičko? Da, jeste. Da, pa si bio i kod njega, pa kad si išao sad, da li sa Brenom, jesi s Brenom snimao? Brena, znači u filmu se priča o tome. Brena, Dragana, znači sve najveće zvezde tog vremena, a naravno Brena i Dragana Mirković. Sa njima sam ja počeo i radili smo tu takozvano te nastupe. Prvi sam, moram sam da pričam, pošto ljudi ne znaju istoriju, a klinici naročito novi nemaju pojma. Šta je bilo, kako je počeo dance kod nas i sve ostalo. Znači, u film se je pokazano, prikazano, da, tako da mogu... Ideo da se vidi sve kako je se počelo. Moje prvo sećanje jeste takmičenje u Nemačkoj, je li tako? U Londonu. Prvo sam bio na svetsko prvenstvo u Londonu. Da. To se sećam. Mnogo, mnogo dobrih, lepih informacija, lajde, da ne pričamo sad o filmu, nego vratno imate neka pogledaju film i imaju šta da pogledaju, imaju pogledaju istoriju o Đogani, poslije malo pre ti krenula, a koje godine to da li je, znači, film i tu piše sve, tako da... Ja sam pogledao još onda kad ste bili kod nas, pa ti spomenuo, pa sam i odmah posle toga pogledao. Jesam. Zato sam sad i pozaboravljao neke detalje, ali znam od prike kako se objašnjavao, kako je počelo, posle kako se... A eto, kad pogledamo kada je počelo, koliko se, eto, ta javna domaća naša scena promenila? Televizija. I šta je, eto, ključ uspeha? Kako ostati istrajan i... Isplivati te kvalitet. Sve se mnogo, mnogo, ali drastično mnogo promenilo. Znači, mi smo u suštini, ja više ono priznajem i volim da govorim o tome, i Vesna i ja, da smo mi televizijski ljudi više, televizijska grupa, pevači, šta već. I mi smo, kada smo pravili album, CD, kaseta, o čemu se sad ne priča, klinci ne znaju šta je kaseta, znači, mi smo izbacivali projekte, takozvane, i sa 8 ili 10 pesama i to je išlo u etar i onda na televiziji u emisijama pričamo o pesmi, puštaju se pesma, ono ovo. I to se sada toliko promenilo da sada televiziju malo ko gleda, klinci su više na YouTube-u i na tim nekim društvenim mrežama i šta ja znam, ali uglavnom televizija je bila ono
najbitnije zapravo i tako smo promovisali naše projekte. Da, Vesna, ti si na TikToku onako... E, ona je već iz novog doba, tako da, izvolite. Ti si, ajmo reći, uvatila korak sa tim novim stvarima. Koliko se razlikuje sad kad si počinjala i sad to promovisanje? Evo, ja znam, bio sam na Street Visionu u subotu. Ne znam da si čula, gdje si Ingerica i Pljugica su izbacili neku pesmu pre, ne znam, mjesec, dva. Tu je već hit zbog TikToka. Da. I oni kad su izašli na binu, oni su imali već aplauz, ono ludilo tako od je. Nekih ljudi koji se bave već godinama. Smena generacije je definitivno. A TikTok je postao najmoćnija aplikacija u posljednjih dvije godine, a sada onako ekspanzija. I ceo sadržaj sa YouTube-a, sa televizije, sa sve što se dešava u svetu, TikTok. Sada prvenstvo, sada ovo što će biti u Katru, svi glavni momenti se prebacuju na TikTok i tu najviše može, to ti je najbolji izvor informacija. Šta se desilo, šta je gledano, šta je dobro. I skraćeno i sažeto. Pa, zašto ljudi generalno brzo žive, nemaju vremena za više. Ne, znači konkretno, publika desilo se taj i taj događaj i to je bilo taj i ta pesma i traje 15 sekundi. Ja, na primjer, imam na smenu generacije na publike na nastupima. Znači, bukvalno oni znaju samo one deliće koje znaju sa TikToka pesme. To sam sad te pitam. Oni znaju, ne veruju samo refren, oni ne znaju strofu, a uvod tek ne znaju. To sam sad te pitam, jel to... Ajmo reći, ne mogu kažem skrenavljena. Degradira muziku. I izvini, to što, o čemu pričamo sad, moram samo da kažem. Da. Koliko to traje? 15 sekundi. 15 sekundi? I hit koliko traje? Posle mjesec dana ti ne znaš šta je bilo. A mi sad, recimo, kad izvodimo pesmu, ne znam, lupam, sad idemo, nema više Cile Mile sa Miletom, ona poznata pesma. 2007. Da. 15 godina. Danas kad je izvodimo, to znaju od A do Š. Naša generacija... I znaju i klinci, ova nova generacija, oni to isto super znaju, žensko suze. Ali pamte se te pesme, ti hitovi tog nekog vremena. Danas to nije. Ne bih volio da sad ispadne da degradiramo ovo što danas klinci rade, sve to u redu, ali... Zna se zbog čega je to. To ne mora da znači da je to loše, nego jednostavno da se brzo... Nije loše. Ja ću samo, evo u sekundi još da kažem. Promenjena je Šumanova rezonanca sa 7.48 na 14. Znači, frekvencije i načina života u svetu je promenjen. Sve se brže živi i onda se brže i doživljava, ali se brže i zaboravlja. Ono kad kažeš, e pa pre 5 meseci je bilo to i to. Ti kao, pa kako pre 5 meseci to je bilo pre 15 dana, recimo. Zato što je promenjena Šumanova rezonanca i ljudi brže žive i sve je mnogo brže i zbog toga je stvar. Da, nekako mi je logično, sami muzičari, izvođači, kad izađu na scenu, misli, svi vole da se pevaju pesme od A do Š, a ovako, ona pesma, ono BMW, kako ono... Da, samo referen se zna. E, ja znam samo to. I pip te BMW. E, jebo te BMW. Ja sam pustio tu pesmu... Ti ne znaš početak kako... Da čujem, da vidim ko je to pesma. Da. Meni je pesma... Ništa special. Samo taj deo je kao... To je taj catchy moment koji se dešava u pesmi. Klinci jure taj catchy moment. Sve ove nove generacije. Imaš catchy moment. Jebote, BMW, kraj. I ti posle toga šta? E, ali ti napravim jedan onako paralelo. Ako se sećaš pesme naše, 9-2, na početku, prvi album sa grupom Džegan. Znate 9-2, ali početak ima... Ona zna, ali ima i Đoletov deo koji govori 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Svi to znamo, ta naša generacija. To je bio, ako ćemo da ga prevedemo u ovo novo vreme, to je bio catchy moment te pesme. Ne zovite mi 9-2, nego kada dođe njegov deo, bukvalno svi pevaju. To im je bilo onako super. Tako da, u suštini, možda je nezgodno za ovu novu generaciju što su oni generacija koja reciklira. Sve što se nekada predešavalo i izmišljalo i bilo kreativno i novo, to je možda taj minus. I minus je možda to što oni stvarno mnogo brzo sve doživljavaju, doživljavaju hype i onda brzo i nestanu. I ako ne dožive taj hype svakih 2-3 mjeseca, onda budu u bedaku i dešavaju se dan. Dešavaju se toksični momenti, depresija, jer ti moraš non-stop nešto da izbaciš na tom TikToku. Ja kao neko ko je zreo i u nekoj lepoj karijeri i za sebe, da, imam neki temelj, ja to doživljam kao, aha, svaki dan je neki novi izazov, ali ga nekako doživljam normalno. Uzbudljivo mi je da vidim šta će to da se dopadne publici. A oni bukvalno samo žive za to. I život van toga ne postoji. I plus ovi live-ovi sad, to je po ceo dan TikTok. Ja ne radim live-ove zato što je meni nekako stvarno bedak.
Ja sam Vesna Đugani, ja sam velika zvezda i zarađujem i radim i zaradila sam. Ne mogu preko toga da zarađujem, to mi onako... Kao donacija. Ne, ja ne mogu da... Vidite, to je meni kao... Prosim, sad da ja od publike... Meni dalje tu nijasno kako je to mogu. Da oni meni uplaćaju nešto. Ali ja sad fazom TikTok uzima 70%. Ima tu dosta nekih pravila. Ja mislim da kod nas još uvek to... Ko bude uveo prava pravila i ko bude stavio šapu na to, da će se mnogo bogatiti. Da će imati dobro. Ja bih volila da se dovežem, obzirom da pratite trendove, da ste u korak sa vremenom TikToka. Koliko vremena ti oduzima da napraviš jedan? Ma meni ništa. Meni je to bukvalno, evo, kao sad što ovaj čovjek radi svoj posao, meni je to tako nekako uspio. Ja kad god sam izbacila neki spontani TikTok gde nemam ni filter, ni šminku sad, ni da nešto nisam očekivala, to je nekako... Ljude zanima da nas vide upravo o tom najupoštenijem za nas. Mi devojke mnogo vremena, ja znam drugarice, ne znam, Silvija, njegova ćerka vodi računa, sad da me ne gradi Silvija, ali ona vodi računa da iza bude čist, uredan stan. To normalno tako da se samo predstavlja savršen život. Ne, e pa upravo to, zato je TikTok kao aplikacija bio mnogo bolji i totalno srušio Instagram, da je sve bilo savršeno, ne, na Instagramu je bilo sve savršeno, ispravljeno i nerealno i budilo depresiju ljudima. Ovako je TikTok došao kao platforma. Evo, okreni me tamo, snimi me tamo gde je ovaj vaš haos od kuhinje i da odigram neko samo slatka se kao da si ne zna neku tu novu melodicu koju, znaš ne što ćemo pričam, interesantna i ja ću da imam milion pregleda, odmah sad. I da krenem da ti pravim nešto da mi ispadne trepavica, to će da bude aha, vidi je. Zapravo ljude zanima budalaština. Kod nas. A u Kini na TikToku ljudi posiraju pametne ljude. E, to sam čuo, da pošto je TikTok istine... I to nije teorija zavere, to jeste istina. Da oni samo puštaju pametne, normalne stvari njima. Kreativne. A nama zapad, mi ovde idemo, nažalost, degradirajući je. Devojke se uništavaju sa filterima i uništavaju se sa raznim plastičnim operacijama. I sve se pomera granica da klinke žele da izgledaju dosta starije, kao neke njihove, da kažem, aktuelne, sad interesantne pevačice koje forsiraju samo taj buri moment, bootylicious i to, twerkovanje i ostalo, tako da... A što mi nama puštaju Kineze kako srču, one puževe i... To je jedna predivna platforma koja bukvalno radi na psihološkom momentu i mijenjanje svesti. Tebi skreću pažnju sa nečega što je mnogo važnije. One žive, neke bube jedu. Ja mislim, juče videla neke žabe, žene. Žabe, znači. Pića to redono, redono, punjena njega na TikToku, idu ti Kinezi. Onda one iz Indije što nam puštaju sa tri glave. Čuje se ona muziku pozivno. Taj moment nisam. Ne, ali meni izlaze, brate, tu, ne daj Bože nikom, oni ljudi sa deformitetima nekim. A zašto tebi izlaze to? E, ne znam! Zato što ti to gledaš. Zato što algoritam prepoznaje sve tvoje preglede. A jeste, slušaj, naravno. Najde mi, ja vidim, čovjek vrti svoju nogu, kako da ne gledam, da čovjek vrti, Bože me... Samo da ti kažem, ne daj Bože nikom. Filipe, algoritam prepoznaje tvoje interesovanje. Znači, ljudi rade na tome. Evo ti ga challenge. Kaže si Balkanac, a ja kažem prva. Pupu daleko bilo, to bukvalno svaki Balkanac radi. Da, jeste. Ali ne mogu da ne gledam. Čuje koliko sedi. Da. Ne mogu to da gledaš. Zašto ne gledaš, recimo, neke stvari edukativnije. I onda gledaš, recimo, ne znam... Nešto potpuno deseto, vidjet ćeš da u roku od 15 dana to što budeš gledao, to će ti se pojavljivati. To se zove algoritam. Ne, znam, ja kad na Google otkucam nešto, meni ti izađe na TikToku, posle samo u video. Ili da sediš u društvu i kažeš da mi treba, ne znam. I da znaš, ti te poznaji kakav si. A telefon prisluškuje, ja sam. Prisluškuje 100%, prisluškuje, to je istina. Prisluškuje sigurno. Znači, treba mi veliki hit. Pesma. Da. E, to ne može, to ne može. Treba mi futbaler. Ne, to ne. Jer ne znaš ko je veliki hit i šta je veliki hit. Šta će to da privuče... Ona ti izbaci dugačku pesmu. Ne, šta će to da privuče određenu grupaciju ljudi. Znači, nije veliki hit ono što ljudi, razumeš, svi vole to ili ono kao... Ali ja sam stavim, sigurno nikad nije nikome pričao da mu treba brijač. Znači, to se... Ali njemu zapravo ne treba. Znaš šta njemu izlazi na TikToku? Šta? Samo ribe neki fitness modeli. Dobro, super, dobro. Porničarke, porničarke. Ti to hoćeš. E, sve ove porničarke, ove poznate mu izlaze. Ne. Zna kad je gledao pored mene ovako, samo porničarke. To si gledao, to si mislio. To si mislio. O tome si mislio, samo da znaš. To on, bre! Privučiš. Aha, onda... Da ne bude sad da sam ja kucu, stani. Samo sek, samo sek. Ne, pomislit će i oni sad.
On voli malo da pali vatru. Da, voli malo da ubaci. Mislila sam da ćeš biti doživotna plavuša. Šta se dogodilo, promeniš boju kose, kako društvo, publika reaguje? Pa to je sad trenutno. Pa ovako, znači, Đole je oduševljen, ja oduševljena. Prelepo. Ajde obrnemo, prvo ja oduševljen, Đole oduševljen. Mlađa publika oduševljena, starija generacija i dalje to malo onako im to je teško prihvatati. To je kao kad gospođa u nekim zrelim godinama 50 plus ima muškatlu na terasi, sad ona ne može to da pomri na drugo mesto, jednostavno navikla da to stoji tu i to je to. Meni se dopada, izgledaš onako mlađe, ne znam, slađe. Uvek moj misle neka promena, možeš uvek možda vratiti. Ali gledajte, opet, da li treba da se dopadamo drugima ili samo sebi? Znači, ajmo da gledamo sebe u ogledalu, kažem, ne, ja se sebi sviđam, briga me za ostale, razumeš? Ja ne mogu da živim život za druge, apsolutno. To je ono, lajkuj ovo, komentariši ovo. To je način na koji se danas živi, jer nije dobro. Kada me uživo sretnu, budu pozvani, misla sam na Instagramu kad te gledam da ti to nekako ne stoji, a sad kad sam te, ne znam, sretnu me u tržnom centru ili na ulici, kažu, jo, baš ti je lepše ovako uživo. Iskreno, ja sam radila vaš spot, moram da spomenem, tada sam te prvi put upoznala. Da. Ja sam oduševila tobom. Hvala. I izgledom i energijom, to... Sjajna si, stvarno. Hvala. Svoju energiju posliješ i čudo da se TikToku i viralna i šta praviš i kako snimaš, da si u koraku sa mlađim generacijama, fantastično. Pa, to je negde, hvala ti najljepše na komplementima, a to da smo u korak sa mlađima, to je negde, to nam čak negde ovi stariji stalno negde i malo prigovaraju. Zameraju jer pozvano kao, moraš, znaš, kao, sram te bilo tvojih godina, to ti ne priliči, to je neka rečenica koja veče to se nekako lepi za nas. A to su neki stereotipi. Ja bih sad trebao sa mojom generacijom na pecanje ili ovako. Ili šah, brate, kod Kalmigana tamo. Da, on se vratio iz Salzburga i šuri ozbiljno nastupo. Pijun ovde, poverio pijuna. Poverio pijuna. Što pričaš, pa? Evo, čudo. Mislim, mi definitivno smo javne ličnosti i definitivno smo negde pokupili. Znate šta, to je nekako uzemno. Taj feedback od publike, od nove generacije, od naše dece, to nekako od vas, evo, znači ja bukvalno budem nekako lepo raspoložena i super mi je. I takav mi je karakter, ako si me, mislim, to jeste, ti nisi ni prva ni poslednja, ti si ono, kroz moj život me prati ljudi koji kada me upoznaju, budu u fazonu, stvarno budu oduševljeni. Ali nije to neko kao, ja jurim da to bude tako, nego to sam ja. To je njen život, da. To sam ja. A jednostavno, takvi se treba budete u skladu sa vašim godinama, ali kako se osjećate godinama, a ne kojim godinama imate. To je broj dezinformacije na papiru, apsolutno. To nema veze sa životom. Ne znam kada će ljudi da shvate da godine, stvarno nema veze. E, tako što smo možda iznenađeni. Mene piti, recimo, neki, koliko imam godina, kada imam 42. Misliš da oni nešto reaguju? Ne. Ne moguće li nešto da ja imam 42? Ne. A u suštini imam 20 godina više. Da. Razumeš, znači, ako 42, niko, okej, sve u redu, zašto? Pa jeste, danas neki, na primjer, mlađi muškarci izgledaju totalno ono da kaže da on ima 30, ne bi poverao. Sad tela ti kaže nešto. Svi u tim godinama, slušaj me sada, mi svi jurimo. Ja kad gledam neke svoje starije snimke, kada sam bila mlađa po godinama, ja sam u stvari baš bila zrelija. Uvijek sam žurila i jurila da budem starija i zrelija. A sad sam upozvala kao, baš me briga ovo što se nekako, ne znam, imam dane kada sam neraspoložena i stvarno budem onako mrgut i sve me boli, ništa me... Imam lek za to rame koje te boli. Idem sad kod doktora. Sam usto. Lek za glavu nađi. Ne, može biti svašta nešto, ali ja sam na primjer dugo... Može biti mehanička povreda, može biti i u glavi, stres i... Ima kod Matijević sad novo da uzme rezervnu, da nabavi u ruku. Deo neke. Ja sam uvijek htio da izgledam starije i evo i danas mi ne polaze rukom. Mi devojke. 34 godine, ja jedva čekam da ovako da budem kod Đole. Polako se osvoje vreme. Ja sam tada počeo i snimio pesmu Idemo na Mars. Iste godine, da. Evo ja sam Mars, iste, nijedele. Znači, gledaj, Idemo na Mars, to je to. To je ta boja, to je taj... Kad si osjedeo? Molim? Kad si osjedeo? Molim? Kako sam osjedeo? Kako osjedeo? Ja osjedeo. Pa vremeno, brate. S koliko? Pa, ni... Sa 47-8 sam počeo lagano. Ja već 31. druga, već kada sam krenuo, gotovo, stigla. Ti si sedeo... Ali svi smo različiti, nemojte, molim vas, da gledate neke godine. Ima neko ko sedi sad... Ja jedno čekam, evo, ovakvu boju da imam. Najs, da? O, da. Meni je deda bio strijez beo.
E, ali već vidim da će ti super stajati, tako da... Meni ono, ja, o, ovako sivkasto, da. Ja, Coko, ja sam tebe htjela da kažem. Ajde, više, prirodno. Čekaj, čekaj da se skoncentrišemo na ovo jajnje. Znači, bila si, nisam stigla prošle put kad smo bili u emisiji, ne znam zašto, ali htjela sam zaboraviti, kažem da si se i prolepšala i produhovila i da si... Nekako, dok si bila u zadruzi, bila si ipak malo stegnuta i nije bio tu taj moment elemene gde bi ti mogla negde da pokažeš, da dokažeš, da malo se... Pa nisam se pokazala sebe, da. Pa dobro, to i ja vidim iskreno, znaš po čemu, po nekim tako klipovima i nekim starim stvarima. Dobro, pa radim na sebi, to mora negde da se vidi. Negde mora to da izađe. Eto, i vi ste prvi primer. Ja uvek ono kad razmišljam o tim nekim godinama koje dolaze, to naše žene naročito uvek brine ta neka starost. Pa kad ćeš da se udaš, pa kad ćeš da radiš djecu. Da brine starost, da slavite rođendan onda. Kad ćeš ovo, kad ćeš ono, i onda mislim da je forsira. Forsira te okolina. Da, da, društvo te forsira. Okolina je nametno, a neke norme koje mora se poštuju između ostalog, to ništa nije reper, ni za uspeh, ni za duh život. Ni za sreću, ni za sreću. Da, da, ni za sreću. I još danas kao, eto, vi ste toliko godina u braku. Evo, danas je postao trend da se ti udaš, i da kažu, eto, udala si se, završila si tu obavezu, pa šta, razvedi se posle dve godine. Posle dve, tri godine se razvedi i tako danas brakovi traju dve, tri godine. To se danas tako... Da, to danas je tako nešto mode. Mislim da ne trebate to. Vas mlađe generacije stvarno forsiraju sa nekim glupostima, a vi već vidite po našim primjerima starijim da to baš i nije tako i ne mora da znači. Eto, i meni baš drago što ste vi, eto, u tom duhu i nasilja, ali vidi se da radite na sebi. Vi ste isto prvi pričali i trening, i zdrava hrana, i ishrana. To je jedan cijel lifestyle koji nekako moraš da se update-uješ, da manifestuješ. Mislim, pre nam se to o tim stvarima nije pričalo tako javno. Pa nije, zato što se skrivalo to od nas. Danas smo isto potekli tu temu. Evo i sa Filipom, koliko stvari nas skriva, koliko nam se lažno plasira. Evo, ja posmatram ovu vašu kuhinju. Ovdje ima dosta proizvoda koji su apsolutno nepotrebni da koristite ako želite da budete zdravi. Jer mi je sin, sada nećemo... Evo, Pixi, ajmo, nemo Pixi, Pixi nam je potrebno. Pixi, on je najpotrebniji. Danas sam donao Pixi, moramo zbog toga. Ja ću da vam kažem zašto. To što sam ja sad u nekom sportskom režimu, sin mi je fudbaler. Nam je futbal, ja sam kao sin, sin moj. Sin moj, da. A njegov... Ovo, kao svaka majka. Da, i onda gledam te neke sastojke i stvarno sam se totalno prebacila, prešaltala sam se na to. I za njega mi nije teško da kuvam i da pravim tu zdrave recepte, a za mene je baš bez veze. To samo se treba prebaciti. I za mene je teško da pravim. Da, ja sam, prenebam se, ja sam njima rekla. Ja pravim, evo, majke mi, Đole, nema, ne jede kuće, čovjek, on u gradu jede. Jer ja kući... Pa brate, kad treba da mi donese čaj samo iz kuhinje, kao da donese, kao, e, idi uzmi čaj sam je. Stavila sam ti čaj, brate. Pa mislim, se razbudi i gleda televizu malo samo. Pa nisam ti, nisam, nisi u hotelu, zato što sam ja u fazonu, ja sam ustala u 6, izvela kuće, pravim njemu, doručak sinu pravim, doručak kužinu i ručak da bi to odneo. I u fazonu sam još mačka, još ćerka i ono još ja i u fazonu kao i još čaj kao. Da, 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 mnogo. E, a to je posle 20 godina, a pre toga... E, a šta hoćeš? Pa će da ti hoće da ne, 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 ja pusti me sam ću, znaš kao. Nekom je to posle dva mesta tamo. To treba održati, pošto pričaš o braku, ono... Nemojte da se zalećete, da žurite. Od početka do kraja. Nemojte da vam brak bude kao ove, kao ovi insta hitovi. Što traju dva mjesta, tri maks. TikTok, nije više. I onda poslije... Ne daj Bože, ne možda se sjetite. Imam jednu super stvar koju bih rekla vašoj publici. Naprimjer, vas gleda mlađi publik, ali tako? I mlađi, stari, svi stari. Znači, imali smo ovaj slučaj sa Uki Ku, sa njenom sestrom, što je bilo afera, maltretiranje i što je završio dečku u zatvoru. Ja mislim da njega roditelja, mi kao sada to negde bude apel, da mi roditelji trebamo da, trebalo bi da porazgovaramo sa decom što se dešava kada prođe ta zaljubljenost i to venčavanje ili na pun stomak ili na prazan stomak i što se dešava kada dođe dete. Pošto sam ja, na primjer, rodila sina, on je imao 16, ne znam, meseci i ne znam, kad su došli prvi, sad lupam, čekaj, stane, zanela sam se. Poenta priče je, kada su krenuli grčevi mom sinu, moja mama je došla i rekla, meni to bila agonija, i stvarno je bilo haos u kući i došla je, moja mama je bila u fazonu kao svrata, došla kaže, e, to sam zaboravila ti kažem, to kreni, to će da traje, to je grozno, ali ti ćeš to već nekako da se snađiš. I izašla, nije mi ništa pomogla. A današnji roditelj nekako ne upozore svoju decu da je to u braku, da se to dešava, da nije samo zaljubili smo se, venčali smo se, dobili smo dete, slikali smo to za Instagram i kao to je to, postoje pelene, postoje milion nekih
stvari koje se dešavaju i onda taj dečko kaže, meni je super, u zatvor neću se vraćam kući. Šta se desilo, stavio je dete, ne znam, u drugi stan jer je plakalo. Pa, mislim, to nije poenta cele priče, mi mlađi bi trebalo budemo malo edukovani. E, a gledaj, sad kad si to već spomenuo, jer bilo to pre to, pre 20-ta godina, ajmo reći 30, jel bilo to da se, ono, da se prave žurke za pol deteta? Ne. Ne. Ne, to je novo američko stanje. What the fuck? Da, strah. Pa kad izbaciju boje, kao plava je... Ne, e, što da vam kažem nešto. Mnogo toga ne valja, ali ja ti neću da govorim, možda neki vole te glupesti. To je pomodarstvo. Noš vestice i tako još nešto. Ja, vidiš Filipa za dve godine kao buši balon. Nema šans. Nema, brate, evo, ako je muško, bit će glup, ako je žena... Ako je žensko, bit će glupa. I šta ima, ja bušim balone, evo. Jeste videli onaj klip gde ovako otvaraju ono i udari u devojčicu? Ja se sećam da kada sam bila trudna sa sinom, da su mi svi u početku ove babice, ove starije žene u komšiluku govorile, sačeka da prođete 4 meseca, da lepo sve, da se čuje srce, da se sve lepo oformi kako treba, pa nemoj žuriti. I ja kao fazonu, da, ok, poslušala sam. Nažalost, kada sam drugi put imala trudnoću, ja nisam poslušala, nego sam bila toliko sretna, toliko sam žurila. I stvarno se nekako to izjalovilo. Izgubila sam tu trudnoć i bilo je bedak i baš je bilo katastrofa. Dakle, ja svak, ja kad sam prvi put videla na Instagramu da se to pravila, to je baby shower, znači to rade kada tipa u Americi, kada je žena trudna već 8. mesec, pri tom je mesec 8. najkritičniji, tada se razvijaju... Ništa ne slušajte šta priča Amerikanci. Tada se razvijaju pluća, bebi, ljudi, gde žurite. Ja sam tada posebno pazila na sebi, svaka trudnica posebno pazi u 8. mesecu, jer ne treba da bude prerano rođeno. No, postoje gomila komplikacija koje se dešavaju. Lepo, neko uđe u 9. mesec i onda posle pravi šta hoćeš. Ne slušajte šta oni govore, znači definitivno... Meni je, ja sam prvi, prvi snimak ušao je 4G, onaj, ne G, nego... 4G. 4G aparat kod doktorke Mime Fazlagić je došao, koji je pokazivao tačno koji je tačno pol. Onako slikao sve. I ja sam bila u fazonu, on je nama rekao da ja nosim muško. I mi smo već pripremili tata, treba da častiš pesmu. Snimali smo spot 2 nedelje pre toga, ja sam njemu rekla, nemoj slučajno da si izbacio pesmu dok se ja ne porodim, dok ja stvarno ne rodim muško. Zamisli, bedak je, pa ti ja rodim devojčicu. Oni naprave pesmu, tata treba da častiš, ja otpevala. Pa šta fali, tata treba da častiš, evo našu žensku. Ili... A dobro, e, ali kad spomenuli stare hitove, mi imamo spremljene, mislim, imamo novu, dobro, njoj ćemo pričamo, ali imamo dve starije. Idemo Mars i 9-2, šta hoćete da pustimo? E, aj sad samo da kažem jednu bitnu stvar. Što se tiče ove nove pesme i ovo sve što Đogani radi u posljednje vreme, u posljednje 2 godine, ajde 3, mnogi zameraju, pa što radite sad ove nove stvari, nove pesme u novom fazonu, što ne radite ono vaše stare i tako to i tako to. Mi smo napravili, znači Đogani je napravio, kao što znate, imamo 160 i više pesama. Znači, to je mnogo. I mnogo, mnogo hitova. Znači, napravili smo jedan brend koji stvarno vredi ne samo kod nas, nego i svetu. I onda, mi sada u posljednje vreme se malo igramo u smislu da pravimo pesme na ovaj način, malo na onaj način, jedan žanr, drugi, treći, peti, hoćemo malo kroz tu celu priču da se poigramo sa svim stvarima, tako da ne znam da ljudi jednostavno ne znam zašto se uhvate, moli, pa što sad radite ovo, a radili smo recimo Hej Tugo Moja Balkan pre 10 godina, pa sa Miletom Kitiše, pa ovo, pa ono, tako da stvarno ljudi pustite nas da radimo muziku koju mi volimo i da onako se vama to dopada, onda volite i vi, ako ne, onda šta da vam radi. Pa oni s kojima stvarno gotive i pošto oni će... Za svako po nešto, ali ono, nemojmo da sudimo u tom nekom fazonu. Ovo novo što smo radili sada sa ekipom iz Nemačke, Brokod, jedna grupa, nemačka grupa, napravili smo jedan potpuno onako baš drugačiji spot i Đogani u jednom potpuno, ajde kajem, drugačijem fazonu. I ono... Naši nam zameraju, ko znaš ima puno nemačkog, ja sam u fazonu, ali meni dijaspora, klinci tamo slušaju, govore nemačka. Osim toga u grupi ih ima 5 i svako od njih kad kaže pomalo, a nas dvoga, to je 5-2. Pa to je već 7 strofa. Pa brate, mislim... E, popričat ćemo i o pesmi, i o cijelom tom novom projektu. Koje ćete pesmu, 9-2 ili idemo na Mars? 9-2. Ne znam. Idemo na Mars. A? 9-2. E, ali pre toga, evo jedan vic. Ja zamišljam sebe o... Sebe i svog sina ovako. Sine, bre. Koliko si glup, glup si kao ovo drvo. Tata, neko kuca. Sad ću da otvorim.
Pusti 9-2, ajde! Poštovni gledalci, vratili smo se u studio. Evo, vi smo ovdje pričali na reklamama. Zašto, evo, na primjer, mi ne možemo se sjetimo neke pesme letos koja je bila hit? Đole, molim te, jesam to rekao? Rekao sam. Koliko traju hitovi? Par mjeseca, dva, tri mjeseca. Koliko pretplata? Koliko sladoled? Pojede, sladoled. Zašto to? Kaj, evo, koliko ova pesma traje? Naša pesma 9-2 traje ukupno 3 minute i nešto, da. Ma bre, ovako bre je. 20 godina. 20 godina. 3 minute kao bro. Da. Preko 20. Da. Šta si rekao? 20 godina. Pa rekao si. 20 godina. Pa dobro je rekla. A ove pesme ne mogu ni 20 mjeseci na kraju. Prostek je 2 mjeseca. Ne, evo ovako, samo dodaj na ovu 2022. dodaj 22 godine. Znači, ovi današnji hitovi, da li će biti 44. godine kao... A ujeb. Jo, ne znam što će... Idemo na Mars, 20 i koliko, 26 godina skoro. A u brate. Razumeš? Znači, tamo 2048. Da li će današnji hit neki da bude ovo, recimo,
ustani, sedi, pleši. Pa ja ne mogu zamisliti to. To je, ide pa bebo guzo, bebo guzo. Bebo guzo, bebo guzo. Pa, ne, ja ovo ne degradiram njihovu muziku. To je stvarno lepo zaslušati, ali je trendovska. U ovom momentu, u ovom trenu... Ali kad on tako stane ozbiljno da priča, kao tekst neki, kao uvod u jednu... Kao da je naučio. A znaš šta, nas dvojica umemo, stvarno, mislim ne da gradimo, ali stvarno mi smo vezani za neku muziku 90-ih, 2000-ih i šta ja znam. To svi vidim. I to su stvarno neke pesme koje će trajati narednih 150 godina. Hoće, bravo. Ja sam letos imala, mi smo imali poziv za Dragi Bravo festival, letos se to desilo na Kalemegdanu Donji. Je, kako je bilo to? Bilo je fenomenalno. Zašto si to propustio? A, nisam, vratno. Nešto šta, e, upravo to, vi kažete, vi volite te pesme. Kada su nas organizatori pozvali, ja sam bila u pozvanu, to je to. Znači, uglavnom, njega zovu za 90-te, ja sam u pozvanu, ja ne pripadam 90-ima, bila je Slađa, nisam bila ja. I nekako tu ne mogu da ja sad uzimam tuđe parče, neke slave koje niti, ja sam sad totalno bila nekoj drugoj priči. Ali 2000-te su bile special, onako. Počinjala sam karijeru sa njim, te pesme od čitave R&B scene, Destiny Child, Jennifer Lopez. Justin Timberlake. Mas, da, ona, Christina Aguilera i svašta nešto, i narodnjaci naši, znači Indira Radić, Lopov, Lopova i svašta nešto. Ja sam se spremala za taj festival bukvalno dva meseca. Mi kad smo izašli na binu, mi smo bili specijalni gosti, treće večeri, ja sam imala, mi smo imali program od 22 minuta je trebalo. Mi smo napravili miks 15 pesama, 19 pesama. Obradila sam i Lollipop, znači neš kakav, rasturili smo. Jel ima snimak? E, snimak imamo, ali sutra malo ćemo da ga pustimo, zato što ga nismo lepo... Montirali? Ne, ne možemo da montiramo nešto što nije lepo snimljeno. Eto ti prilike do sledeći put. Ne, ali ja sam tada na bini osetila, ja sam tačno znala, pripremala sam se šta treba publici. Znači, počeli smo, ja se penjem na binu i počinjem uvek tako počinje. To je prva pesma grupe Đogani, moja pesma sa Đoletom, Ponekad. I ko prati rad grupe Đogani od početka je tačno znao o čemu se radi. I onda smo samo vezivali strofa, refren, strofa, refren. Tata treba da časti, žgljiva ludara, 200 sa 150 na silu. Neću tri, neću dva, znači bukvalno mega hitove i to je bilo, ljudi su bili, leto ja smo čak stavili, ljudi su bili u fazonu, ovo je nenormalno, znači ja sam i na kraju sam otpevala uživo, znam ja, koji pripada onom opusu posle 2007. ali je mega hit i onda tu bukvalno sam osetila to što ti kažeš, da postoji publika koja definitivno nas mnogo voli, ceni i poštuje i nema prilike da nas čuje i vidi ovde u Srbiji, ovde u Beogradu i da bi trebao da se desi taj neki mega, mega veliki koncert u areni. Za to su nam potrebni i vreme, sponzori, organizacija, ali da je to bukvalno, ja mislim da bi to bilo ne jedna, nego dve ili tri arene rasprodate u sekundi. Sigurna sam i ja da bi. Zato što meni baš to prija, znači sećam se. Mislim, sad, ajde, opet drvimo nas dvojica. Mislim, ne volim ovu novu muziku, meni to nije, mislim, muzika je stara. Odnosno, to su pesme koje su bile... Recikliraju, da. Tako je, hitovi nekad i sad sam umesto gore-dole stavio levo-desno kao tekst i sad je to druga pesma. Mislim, to možemo nas dvojica, evo da odemo sutra nas dvojica. Pa znaš o čemu se radi? Zato što je postalo, tehnologija je postala sad, kao što je Đole rekao, sve se ubrzao. I tehnologija je postala dostupna klincima koji mogu samo kući da skinu tutorial na YouTube-u kako da naprave neki aranžman. I tako zapravo i počinju. Svi ovi sada ljudi koji su aktuelni u hajpu. Što nije loše, mislim. Nego prosto sada je tu malo manjak tih nekih originalnih ideja i to je hendikep te ove generacije. Ali koliko ste vi pripremali pre te spota, ja se sećam ispred TV-a, pa onda ide na silu. Svaki je tak, sve ste ono igrali, sve ste smislili. Zato što ste čekali. I ti spotovi koje ste vi snimali tad, sad kad mogu da se puste neke, eto taj idemo na Mars. Isti takav doživlje imaju i novi, ali ovi novi klinci imaju isti takav doživlje sada za svoje ljude koje gledaju i prate. Znači, tu ne možemo da im ništa... Smena generacija, lepo se reagali. Da, znači ne možeš ti sad njom kažeš, e, znaš, nekada... Ima i sad nove muzike, ovaj trap, gde se ne koriste vulgarne reči, da ima i ti pesama sad koji su okej. To, 2000-te, ovo, ono, 90-te, ti nemaš tu neke, vrate, sad, ono, ribe s buljama, kokaini... I tako te neke stvari, mislim, koliko god... Izvini, nova muzika trap, ovi strani izvođači, znači ovi naši kopiraju englesku scenu, Alžiri, Arape, Tunis i da, i Francuze i Nemce. I Bugar. I tako. I onda tu onda, tu se dešava jedan totalno drugačiji malo zbun. Naši pokup uvek nekako najlošije. Znači, propagiraju kriminal, propagiraju kocku... Kriminal ima 20 godina, on peva, stiže mi belo.
tona. Da, ne, detinjstvo mu prošlo u kafani, bez obzira što je to kvaliteta naš prijatelj, ali je, ne može ti da kažeš da si za 20 godina provao detinjstvo u kafani. Šta si provao u kafani? To je sramota. To odmah treba da zovemo roditelja i pitamo gde je provalo tvoje dete detinjstvo u kafani. Ideš od tri puta možda, mislim što je najcrno. E, ali oni su idoli današnje generacije. I sada, ako to, oni su pokupili samo to najlošije, međutim, postoji i ova druga struja omladine koja sluša Ed Sheerana, onda Anne Marie i tako neki engleski pop, Adele, i slušaju neku alternativnu, drugačiju muziku koja, čak i komercijalnu muziku koja ipak je poruka svake te pesme ljubav. Emocija, pažnja. Nije, stiglo mi je pismo, ja sam u zatvoru i majko moja, ja sam dileja, ha? Da. Ne. Radi na tim tekstu. Meni to, ja kad sam čula sad novu pesmu Darka Lazića i od Raste i od Vojaža, ja sam po zonu, uplašila sam se kao roditelj. Meni je to najgora noćna mora. Znači, u fazonu sam, stani. Sve je super, ali u fazonu prešli smo sve moguće granice. Zapravo, krenula muzika da se menja onog momenta kada su Cobi... Cobi i, evo vi, mali... Ne, Relja, izvini, Relja i Cvija napravili pesmu, onu... Balkan. E što nisam ptičica da letim daleko. Znači, tu je krenula cela promena generacije i tad je krenulo da ono što se slušalo samo po kućama na žurkama, krenulo da isplivava i da bude sad u hajpu i da bude na... Da bude kao trendingu i... Vidi, klinci kada vide nešto, ja gledam, prolaze deca koji imaju 10 godina, oni ne shvataju značenje tih reči. Oni samo ponavljaju jer oni su kao roboti. Oni su buntovnici i onda prihvataju određenu priču mladih ljudi koji to o tome govore. Moj sin je sportista i on sluša samo Longada Ronalda i on sebe vidi na svim tim svetskim prvenstvima i on je bukvalno buduća, on je u svojoj glavi veliki fudbaler i velika zvezda. I vidi sebe, ima tu afirmaciju da želi da bude uspešan. Da bude sportista. Da, i ne sluša pretrano... Ali nemoj puno pričaš o njemu, ne ljutit će se ako bude gledao. Ja ga hvalim. Ne, ali nikako. Znači, nemojte da pričate o meni. Nemojte o meni ništa da me hvalite i ništa. Ja moram da se izborim sam, što je jako dobro, ali ne želi da pričam o njemu. Mislim da je veliki uspeh zato što ima 16 godine. Bukvalno je celo svoje društvo preokrenuo i usmerio na sport. Druga stvar, njegovo društvo zbog njega počelo da jede zdravije stvari, čorbice posle škole, ne one pljeskavice, pice i gluposti. Sam je tražio nutricionistu, sam je tražio ličnog trenera, sam traži neke stvari i vidim da tu negde postoji neka budućnost, ima neki cilj. I ja sam u fazonu, ok, mama će da ustane u 6 sati da ti pravi ono što ti želiš. Znači, a za sebe ne. A to je dokaz kako društvo utiče. Ali on je dobar vođa. Znate, mi u društvu uvek imamo nekog vođu. E sad, zavisi da li je dobar ili je loš. Ali uvek je neko ko je vođa. Ko vodi cijelu ekipu. Pa će da usmeri društvo, da. I da, znači da. Ja moram da vas pitam nešto, možda nije ovo i sada. Vaš sin, pošto mu vi pravite obroke, kada se bude oženio, a ne bude mu pravila žena kao Đoletu, ja ga već učim da on to sve sam. Sve sam. Da. Zato što se dešava da ja imam snimanje i da ja ne stignem taj dan. Da budem, znači, ja imam svoj posao i svoj, ne znam, za vikend. Ne mora njemu ženu da se sprema. Ili da nađe ženu koja zna sve. Ne mora žena da mu sprema ništa. Može on sam sebi da spremi i da ima... Danas odeš u bilo koju prodavnicu, market, imaš sve skoro iseckano, znači na pola sata sebi možda napraviš po svom ukusu. Evo, sinoć su... Evo, sinoć su... Evo, naprijed, moja čerkica, oni su sinoć Đoli, ona su išle da kupe do Merkatora neke njene, ne znam što je tela, one kao granulice, da jede. I sada, spisak sam ja njemu posla što treba da uzme. Ona je njemu pomogla u toj kupovini. Spojili smo lepo i korisno i druženje, otac i čerka. Ona njemu čita koje sastojke, on ne zna gde se šta nalazi, jer kao u hipermarketu je, a onda ona njemu govori tamo su, ne znam, kore, ovo je ovde. I onda su oni nekako proveli stvarno lepo, kvalitetno to vreme i bilo je prezabavno. Sigurno sam da se glupirao kao sa onim vodama, ali tako, ili jesi? To jesam, no. I zasmejavao nju i sad nekako to gleda sa strane. To je 10-15 minuta njegovog vremena koji je toliko kvalitetno provao sa čerkicom. Ona dođe u kuću, sretna, zadovoljna dete. Pri tom imaju tri anegdote. Pričali smo i o hrani, o svemu. I tri anegdote koje su smešne. Mislim, ne mogu to javno da kažem, ali to je njima samo, to je privatna stvar. Interna šala koja je njima dvoma smešna i u fazonu oni će se uvek smeti. Mama ili tata, ti mene najljepše nasmešiš. To je nasmeješ. Tako da su to neke sitnice koje... Čini je život da bude kvalitetan. Nije samo ono nešto što je bez veze.
Tako da, to je to. Nova pesma izašla, kako ste zadovoljni? Pa, pesma izašla, pa prezadovoljni smo, mislim. Očito odmah pogledamo pesmu, bolje pogledamo pogledaj komentare. Premijera nove pesme, idemo! Oftmals gescheitert, doch wir gaben niemals auf und machten weiter. Du lernst erst dazu, wenn du mal scheiterst. Umgeben von Neid und den Hass, hier gönnt dir keiner. Es gab ne Zeit, ich wusste nicht mehr weiter. Egal was ich machte, bin immer gescheitert. Doch ich hab geschworen, den Weg gehen wir gemeinsam. Jetzt hab ich alles und es geht immer weiter. Bin immer bereit, würde die Zeit für jeden meiner Brüder fallen. Gibt der Stress nur ein Anruf, alle sind dabei. Wenn es sein muss, ich geh weiter und es kalt. Und es bleibt, denn wir sind Balkani. Ali tamo ga stabajte. Čuli smo... Balkaniju. Gde je snimano, kako je došlo saradnje, ovo ono i te stvari oko produkcija, ne znam to. Kod njih ste u studiju bili, a ovdje ste snimali spot. Ja sam pronašla Rajana na TikToku. Gde je drugo? Da je. Kako dobro radi muziku na TikToku, tamo u studiju, onda kontaktirala ga. Hi, can I make some music with you? Bla, bla, bla. Onda smo stupili u kontakt, otišli smo... Ranje je jedan od braće Bro Kod, oni su inače iz Nemačke, iz jednog mesta blizu... Hanovera. Ti si mi rekao da su oni ko Rafka Mora, taj neki level. Oni su zapravo bili na jednom velikom takmičenju u ovome nemačkom, kako se zove, German Voice, ja mislim. Tako, da. I došli su negdje do vrha i onda su gurnuli ovi neku, to je njihova priča i istinita. Gurnuli su im ugovor da se potpiše kad su vidjeli koliko treba oni da dobiju, a koliko organizacija, rekli su ne, nećemo mi dalje da idemo i onda su tu negdje i stali. Pošto, znaš već kako to ide, nisu htjeli da potpišu ugovor i ostali su onda na tom nekom nivou, nisu išli dalje. Ali, inače su pre Rafka More i ove ostale ekipe koji repuju u tom fazonu. Jer sada kada neko bude slušao ovo, reći, aha, evo ga, isti ko Rafka. Ne, ne, to je nemački jezik. To je taj stil muzike. To je taj vibe i u suštini oni su to radili pre njega.
Da. Tako da ovaj... Mi smo spojili lepo i onako muziku, mislim da smo ono, otišli smo jedno 3-4 dana kod njih tamo u Nemačku i tamo smo... Tamo ste snimali u studiju. U njihovom studiju, da, da. Bukvalno dan i noć, imam ja sliku kad mi spavamo u studiju, bukvalno jeli, pili, da, spavali. Da, bukvalno da. Sve vreme smo bili u studiju 3-4 dana, ono, kao zaključani. I radili smo 4 pesme. Radili smo 2 pesme sa njima i radili smo 2 pesme samo za nas. Ovo je jedna od tih. Ovo je jedna od tog. Dve sa njima imamo zajedničke pesme, ono kao ajde, kajem dueti, ipak se radi o njih je 5 nas dvoje, ali ajde duetska pesma. Imamo 2 samo naše pesme koje ćemo da izbacimo kasnije. To, i to planiramo evo do kraja godine da izbacimo. Znači do nove godine sve? Da. Ma imamo sve snimano. Sve smo sve pripremili. Sve gotovo, samo sve, da se... Da, već smo pripremili. Ja sam telo u jednom danu izađemo kao projekat, kao ceo, sve 4 pesme, ali onda su me oni posavetovali da možda nije kao pametno, ajde pusti jednu pa drugu, pa polako da se zavrti. Ali plan je do nove godine da sve 4 kako izbacimo. Kako ste se razumeli s obzirom da je oni... Jedan od braće. Malo govori srpski, ima drugare neke stvarno. Svoje tamo, pa onda da. Je sa njima ovaj, bio u kontaktu i priča. I onda on malo zna, međutim, Vesna govori engleski, ja govorim nešto polu-engleski, nešto tak, svašta malo. Nešto. Ma snalazili smo se, kunemo. Ali smo se snašli, nema, tu muzika je u pitanju, čim je muzika u pitanju, ja krenem samo neki ritam i nešto, on kao, ha, okej, okay, okej, okay, this is, znaš, ovo, okej, brate, odmah funkcioniš. Najsmešnije mi je bilo kad smo pravili tekstu, je bilo poznano kao, o čemu bi ti volao da pojaš? Ja kažem, pa, nemam pojma, on kaže, pa ima da uzmemo neku temu, ja bih hteo, ne znam, to, onda ja kad se nadovežem, i sad ovako sedim i čutim, nikad nisam pravila svoj tekst sama, uvek mi neko to drugi pravio. Da. Sam u fazonu, what? Kao, znaš, izlazak iz zone komfora, apsolutno. Jer mi ovde, kada smo u Beogradu, mi to radimo svaki dan od 12 do 2, Đoli ide kod Kopca u studio i malo čačne aranžman, pa odu kući, pa su tada on dođe, pa poslušaju šta su radili, pa pozvanu kao, e, ovo je dobro, a ovo nije dobro, onda to se radi. E, ona je stvarno prvi put učestvovala u projektu i ovo, i sad sam sama, ovaj, tekstualno je ovaj, napravila i... Dobro, nije nešto, okay. sledeći će bude bolje. A ovaj moj deo sam ja napravio, oni su napravili svoj deo, onda smo nekako... I onda kasnije sam njoj prevodio šta oni govore i kao, pa e, super, kao... E, dobro se uklopilo. Znaš, dobra priča i tako. Ne, tako najsmešnije mi što je najmlađi od njihove braće, ovaj jedno što, majka, on je bio po zonom, kako ti kažeš kada, ne znam, te razočara da momak ili tako nešto, po zonu, ako momak me nije razočarao 20 godina, dobro, okej, okay. Ajde se vratim kako bi se to važno, gde, kao, veš, kao, znaš, totalno smo, ali bilo je mnogo zanimljivo, bilo je super i sada taj moment da pravim nešto samostalno, pa sam čak jednom momentu zvala Sanju u Hurricane, u Vučić, bilo sam vozom, pošto ona mi radila tekst za baladu koja će da izađe, ja sam bila u vozonu, ne znam ja ništa od svega ovoga, ajde ja nju da zovem. Ali pazi, u 10 ujutru ja nju zovem. 10 ujutru, a Sanja se javlja, molim. Ne znam gde. Pa, ali javila se. Legla sam pre sat vremena, a vam trebam hitno. Nekaj, ne, zvaću te posle. Zvaću te posle, kao ajde, znaći ću se sama. Bila sam pozvana zato što mi smo bukvalno, zamenila sam dan za noć i nisam stvarno znala ni koliko ima sati, ni koje vreme i onda sam skapirala da sam nju probudila, mislim, bez veze mi je bilo. E, Sanja genija, Sanja genija. Ali ipak se Sanja javila. Kao, ali dobro, sad si nam otkrao da je Sanja pisala baladu. Baladu. I to jedva čekam da čuva. Jedva čekam, znači vi ne svatate. Pustit ću ti sada kad budemo završili kao... O, mogu misli kako je to, još baladu, još Sanja. Ali ne svataš, znači pokidala je. Ludilo. I eto, to je to, mislim, zanimljivo. Mi se stvarno trudimo da budemo nekako u korak s vremenom. Čak i volimo neki put da budemo inovativni, tako da... Neki put smo uspešni u celoj toj priči, neki put ne, ali... To je taj život, brate. Znači, ono, up, down, ono, kao, trajemo. Pa. Svaki, nešto ono, šta sam skoro nešto gledala i slušala i to me toliko pogodilo, onako, shvatila sam da je to. Znači, ne postoji neuspeh, postoji lekcija. Bravo. Znači, bukvalno ono kao, aha, iz ove situacije nije prošlo kako treba, okej, šta ja mogu da uradim da ovo bude bolje? Tako je. Okej, novi klinci su došli, šta ja mogu da uradim da ja budem bolja od njih? Oni pomeraju granice. A ja i govorim, izvini, ti si tu 20 i više godina. Ko je iz 2000. godine još tu? Zdravko Čolić, Merlin, Aca Lukas, evo možda ću da nekoga preskočim. Natoša Bukalac. Ali to su legende. Da. A mi smo tu. Da. Znači, to je jako bitna stvar. Mislim, i ona se tu negde malo ismiri. Svako malo, jedno nedeljno dođem na pelcovanje kod Đoksija, pa znam, kad mi uhvati moj ne izdrži. Dobro, Đole uvek priča pametne... A zato Đole, bazen, relaks, Đole uvek priča pametne stvari, sve to znam ja i kad sam bio s Gagijem. Da, mnogo je važno da bude neko ko te mudro sačuva, jer ti, ja sam vatra, ja zgorim. Ja bi odmah, sve je sad, duplo, tri put više, hoću ja sad sve odmah, on the top of the world, on pa znam kao...
Ne, da, ja, sad ozbiljno, da vas pitam. Čekaj, znam sa Gagem kad smo bili u realitiju, on je uvijek imao, ti si mu stari borazer, ali uvijek imao neko straho poštovanje i šta mu ti kažeš. I reči hvale. To je to. Ali evo, pošto mi imamo jedan novi segment našoj emisiji i na Red televiziji, zove se Hoću da kažem, kratka jedna forma. Peto, tako možemo i da se odjavimo, to jest vi da se odjavite, da kažete nešto u kameru, šta želite, šta vam je na duši, na srcu. Šta si htjela? Nebitno je za koga. To sam htjela da vam kažem, ali evo. Da kažete to i da se razilazimo, moramo da poštujemo plašnji program. Da nam kažete šta god, šta vam onako... Šta mi je na srcu? Ja sam do sad svašta nešto... Da se obrati publici, porodici, prijateljima, ne znam kome. Komši, nekom kom kupuje. Ja pitam kako izgleda kod da sam... Šta je ovo, evo? Ali zalego si ti gledam od početka i ispravi se. Ne, sad sam ti kidao sebe. E, a Đok si ti ona žaba koja je na kraju crtača propeva i proigra. On se sad probudio. Ne, kad je on krenuo da odjavljuje misliju, čekaj malo, brate. Za ovo ne treba, to je sad vremena. Pa prošlo je sad vremena. Brate, reci, ajde, rekao sam. Ajde, 3, 4 sklopka. Ne, rekao sam. Pa rekao sam. Pa rekao sam. Pa dodao sam. Pa rekao sam. Znate šta, što se tiče grupe Đogani, uvek možete da očekujete razne stvari. Znači, mi se igramo sa tim žanrovima, sa svim nekim muzičkim pričama, tako da sada ove godine, do nove godine, očekujte nešto potpuno novo, drugačije, ali nemojte da loše komentarišete, nego dajte ljudi podršku malo, jer ipak je to opet novo. Ma komentarišite sve, sva je hejt, to je reakcija, to je mržnje, emocija, ne mora da bude svega, lomi, seci, to. Ne, ja bi isključio komentare, meni komentari smetaju, brate. Ranije nije mogao niko da stigne do tebe, napraviš pesmu, i onda to je to, to je kraj. I onda oni prihvataju ili ne prihvataju. Danas oni komentarišu, ne valja ovo, ono. Ja se sećam kad Ceci na album izađe. To sve žene u salonu, baš je bez veze. Jedan dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan iz kola, trešti ceo Beograd. A zapravo je stavila jednu potpuno novu formu, nešto potpuno drugačije i novo. Ja se sećam, ja kad se prijavila sa Đoletom, svi su me hejtovali. Ja sam od njih 20 godina. Pa ti vidite. Pa eto, vidite kao. Ljudi, slušajte samo dobru muziku, uživajte. Tako je, volite se, voli vas grupa Đogani, budite najmoćniji na cijelo svijet. Budite svoji samo, to je najbitnije. Budite istrajni kao grupa Đogani, a mi moramo da pogledamo segment koji sam već najavio, hoću da reknem, posle EPP-a.